najljepše, najvoljenije i najslavnije freske stvorene u našem rodu, govoreći nam da je Isus Nazarećanin na krst raspeti ustade iz groba. To je, braće i sestre, vera crkve pravoslavne koju nam otkriva Mileševski beli anđeo, pokazujući nam prazan grob Hristovu s poruku ne plašite se. Čestiti blagosloven praznik želimo svemu našem vernom narodu, svima koji čuju reči belog anđela, ne plašite se. Isusa tražite Nazarećanina raspetoga, on ustade, nije ovde. Gde god se danas bilo ko od nas nalazi, pozdravljamo se pozdravom večne radosti. Hristos voskrese! Hristos voskrese!